kažemo venčanje, pa ćemo vidjeti šta ćemo sledeći. Baš. Aj, spremamo se, a možemo i mobilnim da Zoko obavesti. Da, da. Aj. Kako komičan šaljivdžija? Pa, na mene. Ne znam na koga, ali je veliko spadalo. I na vas voli žene toliko? Da. Da? Da. Jeste vi imali spisak? Pa nekad da, kad sam bio mali. Kaže tata da liči na njega. I ne samo po tome što je spadalo, već i po tome što voli žene. A pa da, i tata voli žene. Jel da? Jeste. Jel tata imao ono tefterče sa ženama? A ne znam. Inače, on je znači, poprimio sve te moje osobine. Od mene je to prošlo vrlo rano, a... Njega još drži. Njega još drži. Ali u principu ume i da bude ozbiljan. Lep čovjek. Lep tata, lep sin. Lepo kuva, može da mesi pogače ili tako nešto, tako da skroz je super. Dobro večer. Dobro večer. Moje poštovanje, kako je? Dobro reče, opa! Opa, da pređem na ovu stranu. Kako to da opštine radi i cena? Vredni ste? Po potrebi. A po potrebi, po pozivu. Ako možete dođete, dođete. 15 časa. Odlično. Izvolite. Mi smo došli da zakažemo venčanje u nedelju, ako može. Oko koliko sati? Pa, do 15 časa bi trebalo da se venčate. Hoćete ovde u mesnoj kancelariji? Da. Da. Dobro. Ako može u 14 časa? Može. Ako odgovaram, da, ok, u 14. Može, kako vi hoćete. Rekli su da žele ovde, ajde, recite nam samo koliko... Ne, ne, a ovde pa sad, za sada takse ne plaćaju, to je oslobođeno. Znači, ne plaćaju ništa. Znači, prvi krompirić! Pa nego. Zakazati venčanje, nula. Dobro večer, Bobe. Dobro vam dao, dobro vam ustavio, dobro vam došli. Ja sam Irena. Ja sam Seniša. Drago mi je. Ajde, dobrodošli. Došli smo da zakažemo venčanje u nedelju. U nedelju? Da. Pa dobro, da će Bog. Građansko venčanje je u 14 časova, sad bi trebalo da se dogovorimo. Ali hoćete vi pre građanskog ili hoćete posle toga? Posle. Hoćete posle da... Ajde, posle, da. 14.30. Pa može u 15 časova, može ili... 14.30. Pa ne možete da stići vi za pola sata. Mm. Pa dobro, onda u 15. Neka bude u 15 časova, znači ovde u Svetome hramu. Dobro. To je govoreno, cena, oče. To ćete odmah to sada. Odmah. Pa dobro, ako znači sa predošnjim ispitom, crkvenom taksom i potrebe hora, oko 6.000. Oko 6.000. Ili tačno? 6.000. Da zaokružimo. Zaokružite. Dobro, na one krompire ćemo dodati. Da. 6.000. Da. Tako da to dođe više krompira. Evo, ovako, 4.000. Hvala vam, oče, eto, kompletirali smo zadatak zakazati venčanje. To bi bilo to. To je to, znači, u 15 časova mi vas ovde očekujemo, znači, bit će nam drago samo baš, eto, da. Hvala. Da imamo i ovde, mi u Raskoj Banji jednu sreću. Hvala, mi ćemo sad uđemo u crkvu. Može sa vam. Pre neki dan sam se prihladila, danas sam se špricala i tako. Jesu vam špricali danas? Jel bojala injekcije? Nije. Nije? Koliko još imate? Još 4 komada. A, joj, na dan svadbe će da vam šprice? Pa ne znam. Ja i ona smo baš onako različite. Znači, ona je više onako tip, opušten tip. Znači, devojka koja voli provod. Ona je bila, volela da radi sa mnom i motiku i u
baštu i da radi sve. I da radi sa mnom i da kasapi, da radi sa svinjama sa mnom. Kad... Sve muške poslove? Sve muške poslove hoće da radi. Ona liči više na oca, lepa je, malo je tvrdoglava. Šta je drugo da pričam? Bilo je simpatično što smo znači, volele onako po balicama da skakućemo. Što je ona volela da jede pesak, znači to je divno čudo. Izađe na ulicu i jede pesak, ono kad je kiša, stavilo se pesak i jede. I gde smo mi sad? Evo, upravo se nalazimo u prostoriju Radio Buma. Dobro. 97,6 u Vranjskoj banji. Ja ovde radim honorarno, znači od svake večeri od 20 časova radim svoj show program. Đole show program. Đole show program, da. Dobro. Ili imaš neki koncept ili smisliš da... Pa ne, znači smišljam, ono, malo više lupam gluposti, ali dobro, puštam dobru muziku, zezam neke ljude što treba, puštam neke želje koje stižu na... preko putujem SMS-a. Uh-huh. I tako, znači... Pričaš neke svoje dogodovštine? Da, pričamo... Savete daješ? Dajemo neke savete, neke priče pričamo, male oglase i puno toga je bilo. Javljali? Znači, da, javljaju se ljudi. Šalju poruke, zovu, naručuju pesme. Čekaj, jel znaju oni deo sve šala ili misle... Da, ja, svi znaju, pa znate, svako mi kaže čudo si živ koliko si zezao ljude, razumete. Ali mene... A si desilo da tebe nekad zeznu? Pa, redko koji. Ali prihvataš ti šalu na svoj račun? Da, da, prihvatam, nije problem. Znači, svi me znaju ko da sam takav tip, da volim da se zezam, da pravim fešte, šo... Jel imamo mi još vremena do uključenja, imamo? Da pitam našto Gorana. Čujemo? Čujemo se. Čujemo se, dobro je. Jel stvarno prihvata šalu na svoj račun? Prihvata. Naročito ponekad kad ja zamenim njega, znači kad dođem ja u njegove emisije, i onda malo onako, što bi rekli naši Vranjanci, malo ga dirnem. Uh-huh. Ali to je sve... A gde ga to čačneš? Kako? Na koju foru? Na foru žena ili kako? Pa ne da vam kažem nešto. Mislim, njegova šale, ako sad... Neko se javi na telefon i kaže halo, znači za svaku reč on nađe rep. Uh-huh. E sad, ako ja na njegovu reč njemu nađem rep, e to je za njega bolna tačka do 101. Mislim, pa, on je se naljuti ili prihvati šalu? Pa on prihvati tu šalu, međutim on nije živ dok on meni to ne vrati. Car, mislim, ne postoji čovek koga on ne može da nasmeje. Dobro. Mislim, ja to znam po sebi, koliko puta ja dođem ovde, onako nešto tužan ili nervozan i on počne neke njegove šale ili koliko puta ja dođem uveče, znači parkiram se pred kapiju i ja njega čujem da on peva. Dragana, ajde sad da zapuši uši ili stavi ruke da ne čuješ pitanje ili hoćeš da čuješ. Kaži mi, da li muva devojke putem radija? Ovde kad je s ove strane pa se javi neka onako sa prijatnim glasom. Pa da vam kažem nešto. Mislim, ako to kažem za njega... Kaži slobodno, pa Dragana sad već zna. Da, Dragana sad već zna. Da zna, pisala je da se udalji da čuje. Evo ovako, ovo će moja cura, naravno, da vidi, da čuje. Pa, bilo je tu nekog nabacivanja onako. Uh-huh. Mislim, ipak u toku večeri mi smo znali da dobijemo i po 300 poruka. Uh-huh. E sad tu, naravno, svaka cura, mislim, ne svaka, svaka druga, pošalje poruku, pozdrav za Đoleta i za Gorana. Pa, imali smo slučaje da smo išli da se upoznamo. Bilo je toga? Da, bilo je toga, na primer. Mene su raspuštenice najviše zvale. Zašto raspuštenice? Pa ne znam, te najviše iz Vranja su me zvali i ja odem kod da se upoznam s njim. I ona, znaš, samo ti kažem, imam sina, imam dve čerke, ovo ono. Ajdemo ovamo, otidemo prvo u kafić, sednemo, popijemo, pa ajdemo, kaže, na kolače, pa ajdemo... Čekaj, ako plaća onda raspuštenice? Pa sve, ne, ja sve plaćam, ti sve plaćaš? Ali opasno su te raspuštenice. Sve da, džep ti izgore. A koje su najbolje? Mislim, najlakše su ove raspuštenice. Najlakše je da ih zbariš? Da, da. A najteže su ove ružne, ove, nikakve što ne su. One su, dizav su u nebo ko da su pamelane. I to je to. A za kojima je najbolje? Pa najbolje, ne znam, sa onako na mene što mi pada za oko, onako kako vidim. Kakva to treba da bude? Koja ti pada? Ne znam kada me pogleda, vojka, znači taj žar iz oko kako izađe. Padam odmah. Gde ti pogodi taj žar? U srce. Direktno. Ajde da čujemo u programu šta će da ti poruči sada ovako javno da čuju svi u Vranjskoj banji. Molim vas, ajmo u program. Ajde. Idemo u program. I dobroveče. Večeras je petak, 20 i koliko časova. Drži mikro. Slušate Radio Boom 97,6 radio sa vama Đole Komunalac i sa celokupnom ekipom 48 sati svadbe. Komunalke.
Evo, pored mene je moja voljena osoba, ona se zove Dragana. Hoću kažem svima da ja nju najviše volim i zdrave Bože, u nedelju je ženim. Tu smo, malo smo zakasnili, ali dolazi na vreme za... Gde ste? Dobro smo, evo, kako ste vi? Super. U razgledanju i evo, došli smo malo. Šta? Ti si udario novu podlogu. Da, da, pa malo da jača, ti, kamera, da, da. Malo jače. Pa da. Jači ti taj puder nego ovaj. A, nikakav nije, nego nema veze. Nema veze. Da. Dobro. Šta radimo? Prvo, pretpostavljamo ovde, pošto smo se dogovorili, opa, da ćemo se naći kod venčanica. Šta ste radili sinoć? Pa ništa. Bilo je malo muzika, došli su komšije, sedenje, granje, pijenje, zezanje, sve, sve. Sve su odmorili. Pa, jes, mada. Malo, malo. Znači imamo ipak snage da obavimo kupovinu. Da, 100%. Ajde to brzo da završimo pa da se malo družimo. Baš. Ajde, baš. Ajmo prvo ovdje. Radi, nisam ni videla. Venčanica mladeci, rade? Da, da. Da. Opa.